Po obrazovanju je elektroinženjer, po zanimanju profesor i filantrop. Autor je nekoliko patenata, a onaj po kome je poznat u čitavom svetu je izum za čitanje zapisa na hard diskovima. Taj patent se koristi u milijardama hard diskova na čitavoj planeti. Školovao se u Jugoslaviji, u Indiji, u Nemačkoj, u Americi, gde i danas živi. Profesor je na fakultetu Carnegie Mellon i živi na relaciji Austin-Beograd. Kao filantrop i profesor, njegova misija je unapređenje obrazovanja. Osnovao je pod svojim imenom fondaciju koja se upravo time bavi i deci u našoj zemlji je ponudio besplatne udžbenike. Taj projekat je naišao na odobravanje javnosti, ali i na oštru osudu onih kojima je izdavanje udžbenika profit ili posao. Profesor misli da udžbenici ne smeju imati za cilj profit. To je njegova borba o kojoj ćemo danas pričati, ali ne samo o tome. Želimo da upoznamo njega kakav je on u stvari. A on je Aleksandar Alek Kavčić. Dobar dan, profesore. Dobar dan. Dobrodošli u PC Press. Hvala. Neko vreme ste već u Beogradu. Kako ste? Šta radite? Dobro, u ovom cugu sam sada oko nedelju dana u Beogradu. Trenutno pišem udžbenik matematiku za šesti razred i došla nam je dorada. To znači da je ministarstvo pregledalo rukopis i dalo nam je sugestije kako da popravimo rukopis i sada ubrzano radimo na tome. Odlično, verujem da će to biti dobar udžbenik kao što su i svi ostali, ali priču o udžbenicima ćemo ostaviti za drugi deo naše priče. Ja bih voljela da krenemo nekako, što bi se reklo, redom, jer vaša priča je zanimljiva do mere da se po nekim segmentima vašeg života mogu snimiti filmovi. Pa ako dozvolite, mi bismo da upoznamo vas i da shvatimo šta se sve vama u životu dešavalo, pa recimo da krenemo od početka. Pre svega zanima me kako ste izabrali elektrotehniku kao svoje zanimanje. Vidite, odrastao sam 80. godina, tada sam bio tinejdžer. I tada su se pojavili personalni kompjuteri. Dakle, baš tada kada sam ja bio tinejdžer, bilo je popularno, bilo je in znati o kompjuterima. Ne samo igrati se na njima, nego tada su dovoljno bili jednostavni. Naravno, nisu bili jednostavni za ono vreme, ali u poređenju sa današnjim vremenom mi znamo da su prilično jednostavni, da se moglo ući u kompjuter, izvaditi kartice, igrati sa komponentama i to smo mi sve tako kao klinci radili. Pored toga, prepoznali su u školi da imam dar za matematiku i sad, kako da kažem, to je bio neki spoj onoga zašto imate dar i ono što vas interesuje i to se nekako našlo u toj elektrotehnici. Samo da kažem, vrlo brzo, to jest ubrzo nakon što sam upisao fakultet, ja sam izgubio interes da se igram s kompjuterima i sve više počela me zanima teorija i matematika i zapravo sve ono što više nije igra, nego zaista profesija, tako da vremenom sam zaista izgubio taj interes da čačkam kompjutere, da tu stalno nešto menjam, već su me počeli da zanimaju fundamentalni problemi u oblasti elektrotehnike. Pre nego što ste otišli da studirate elektrotehniku, vi ste jedno vreme proveli u Indiji, tamo ste se školovali. To je bilo vreme u deo vašeg osnovnog obrazovanja i vaše prve godine srednje škole, je li tako? Kažite nam kakve utiske nosite iz Indije, kakav je to svet, kako je njihovo obrazovanje u odnosu na naše?
pazite, Indija ima jako dobar obrazovni sistem, ali ja nisam tamo išao u indijsku školu, ja sam tamo išao u internacionalnu školu u koju su išli stranci koji su tamo na, to jest deca stranaca koji su tamo na privremenom boravku, dakle diplomata ili privrednih predstavnika ili ovih ljudi što rade za dobrotvorne organizacije kao Ujedinjene nacije i tako. Tako da nisam iskusio tada kakav je indijski obrazovni sistem, jer sam išao u američku školu u Indiji. Ali naravno, pazite, detinjstvo kao detinjstvo svakome je drago, tako da i moje je meni jako drago i sećanja su divna iz tog vremena. Pogotovo što su to bila neka vremena koja sa ove tačke gledišta deluju bezbrižna. Ne znam da li se... Jednostavna. Jednostavna, da. Svi se mi sećamo tih i 70-ih i 80-ih kao divnih vremena, je li tako? Mislim, oni koji su imali tu priliku da ih dožive. Sad... Pitali ste me, ne znam, mogu da pričam o indijskom obrazovnom sistemu koji sam upoznao tek kasnije, tako što sam kao profesor dobio doktorante iz Indije, pa sam preko njih shvatio šta sve oni znaju i koliko su dobro potkovani. Dakle, to je jedna zemlja koja ima fenomenalnu elitu, ali to i nije tako teško u zemlji koja ima milijardu i po stanovnika, dakle, dovoljno je probrati one koji su ranga 1 u milion, a opet ih imate 1.500 takvih, 1.500, je li tako? To je neverovatan ljudski potencijal u toj zemlji. I sad, samim tim što je takav ljudski potencijal ili intelektualni potencijal, oni imaju izuzetne intelektualce, da kažem, svih boja, svih profesija, od umetnika do inženjera, lekara ili već, birajte šta vam treba, naći ćete u Indiji. Dakle, s te strane gledišta fenomenalan obrazovni sistem, što se tiče tehnike, Indija verovatno ima najbolje tehničke univerzitete na svetu, to znaju moje kolege, taj takozvani IIT sistem, Indian Institute of Technology, kojih ima 5 raspoređenih svuda po Indiji, je verovatno najbolji sistem tehničkih škola na svetu, tehničkih univerziteta na svetu. Tako da, eto, i to je nešto po čemu Indija poznata. Ovo mi je novost, iako znam da su Indijci naravno talentovani i da ih ima puno na visokim pozicijama u tehnološkim kompanijama, ali nisam znala da su oni bolji od američkih univerziteta. Kao do diplomske studije, govorim isključivo kao do diplomske studije, Indija prednjači, vidite tu, na do diplomskim studijama čak i Iran ima fenomenalne univerzitete. Dakle, ja bih rekao da možda Indija i Iran imaju najbolje tehničke univerzitete za dodiplomske studije. Već na postdiplomskim studijama se... Put je Amerika. Da, put. Da. To treba Tesli zahvaliti. Jer zaista od Tesle na ovamo sva bitna dešavanja ili najbitnije dešavanje u oblasti elektrotehnike se dešavaju u Americi. A zašto Tesli da zahvalimo, u smislu šta je on tamo otvorio kao mogućnosti? Pa Tesla je radio u Americi. Da. A Teslini izumi su takvi da su i dan danas aktuelni. Samo 3 njegova izuma, na primer asinhroni motor, radio aparat i neonska svetlost, su i danas su praktično ostali nepromenjeni. Dakle, 150 godina kasnije Teslini izumi su to što su bili, isto tako funkcioniše motor danas kako je funkcionisao i pre 150 godina. I neonsko svetlo,
u stvari samo se gas u toj tubi promenio, ali znači princip je isti, i radio aparat. To vam je sve isto, to je sve Tesla izumeo. Dakle, postavio je na noge elektrotehniku u svom onom izvornom obliku i na izmenjušnu struju je promovisao, jer je zaista bolja za prenos energije na daljinu. I sve se to nije znalo ili nije tako funkcionisalo do Tesla. I sad, nakon takvih izuma koji su se svi desili u Americi, i bilo je naravno mnogo izuma, ali mnogi izumi su prolazni. Teslini nisu. Teslini i dalje odolevaju, tako da kažem, zubu vremena. I novim znanjima. Da. Kad ste već pomenuli Teslu, recite mi, da li danas imamo fundamentalna otkrića kakva su bila ona koje je doneo Tesla ili možda Einstein ili Newton ili pre svih njih Galilej? Ima li danas fundamentalnih otkrića? Da, ne znam s kojom učestanošću. Mislim, drugačiji je svet oko nas, veće su kompanije, mnogo je ljudi, timovi rade zajedno. Možda možemo kažemo da više nema tih izuma koji se vezuju za jednu osobu, da je jedan izumitelj taj koji napravi nešto veliko, već su to sad uglavnom timovi. Ali, opet, možda je elektrotehnika i kompjuterska industrija su više napredovala. U nekim oblastima i dalje se neki izumi vezuju za samo jednu osobu. Naprimer, u oblasti, da kažem, farmacije. Jedan ili dvoje ljudi će pronaći neko jedinjenje što je lek. Ili u oblasti medicine, dvoje ljudi će pronaći neki aparatić, na primjer stent ili takvu stvar. Dakle, još uvek postoje oblasti u kojima pojedinac može da da svoj doprinos i da je on fundamentalan, kao što je to Tesla uradio. E sad, sve je to ređe danas, ali pretpostavljam da ćemo ponovo kao čovečanstvo doći u jednu fazu da će nam se otkrića otvoriti. Mi još uvek kao čovečanstvo ne znamo tajnu inteligencije. Šta je to inteligencija? Šta je to svest? Razumemo da svest postoji, ali ne znamo ko je to mehanizam koji određuje koliko svesti ima određena mreža. Govorim namerno mreža, jer naš mozak jeste mreža neurona. Ali i kao takva, ona ima nekakvu svest, a što bi značilo onda da svaka mreža mora da ima određenu količinu svesti. Kako to objasniti, mi zaista ne znamo. Tako da svaka naša, svaki pokušaj da mi odgonetnemo tajnu veštačke inteligencije je još uvek u svom infantilnom stadijumu, jer mi zapravo i ne znamo šta je inteligencija, jer ne znamo ni šta je svest. Dakle, toliko o veštačkoj inteligenciji. Ali desit će se. Ja sam ubeđen da će u budućnosti opet doći neki novi Einstein ili neki novi Tesla ili neki novi Newton koji će to na izgled, koji će nešto što je na izgled komplikovano uspeti da objasni jednostavnim principima. Jako zanimljivo. Sa jedne strane me raduje, odnosno dvostruko se radujem. Prvi put zbog toga što znači ima dalje kuda da se ide, nije sve izmišljeno naravno, hvala Bogu da je tako, a sa druge strane drago mi je što kompjuteri još uvek nemaju svoju volju i što još uvek nismo ugroženi od strane veštačke inteligencije. Po ovome što ste vi sada rekli. Dobro, da, ja mislim da nismo. I veštačka inteligencija jeste jedan naziv koji je ovako malo pompezan, ali zaista su to i dalje samo algoritmi. To su zaista algoritmi koji će, ako mašinu stavite u isto stanje danas ili za dva meseca, ona će izbaciti isti proizvod. Tako da sve je to i dalje
određeni program, određeni algoritam. Ono što nas ovde kao ljude zbunjuje, kao inteligentna bića, kao nekoga ko sebe smatra nekim visoko inteligentnim bićem, to je da su neke stvari koje smo mi mislili da, do sada da su komplikovane, kao napisati esej ili sastav ili izveštaj iz neke zemlje, novinarski izveštaj. Danas poznajemo da to računari, to je ta takozvana veštačka inteligencija, može da uradi samo. I onda to nas je malo možda i povredilo. Dakle, ali to samo govori da mi nismo dobro razumeli da i za takve zadatke, kao što je napisati izveštaj, može da se napravi algoritam. Samo toliko. Dakle, a ne znamo, još uvek ne znamo da li za sve čime se čovek bavi i šta čovek može da uradi, može da se uradi algoritam. Jednostavno, nekih stvari mi čak verovatno nismo ni svesni. Emocije su tu da premoste našu svest i da nas okrenu da reagujemo bez, da kažem, tog racionalnog razmišljanja. A sve se to opet dešava u istoj toj mreži gore. Eto. Koje je... Da ne filozofira mnogo. Baš je divno, ja volim ovo filozofiranje, baš mi je prijela ova priča. Znači, to što se nalazi u glavi čoveka je još uvek dovoljno nepoznato nauci, da to neće moći da preuzmu ni... Ne možemo mi to mašini objasniti šta je i kako radi da bi to mašina tako mogla je. Sama... Ne možemo ni sebi objasniti kako radi ne samo naš mozak, nego i mozak manje složenih bića. Ja namjerno koristim reč manje složenih, jer svako živo biće je dovoljno kompleksno da možemo mesece i godine i decenije provesti studirajući, izučavajući bilo koje živo biće, ne mora to biti čovek. Da, slažem se sa vama i moram da vam kažem da mi se ova priča sviđa. Znači, mi nismo ugroženi za sada. Nismo. Kao ljudska vrsta. I dobro je da tako i ostane, bar još neko vreme. Ja bih se vratila opet na vaše obrazovanje, pošto mi je to jako bitno, jer daje jednu sliku o tome kako se stiže do visina do kojih ste vi stigli. Kada ste se vratili iz Indije, vi ste ovde došli, ili da kažem, upali u matematičku gimnaziju na pola, znači ne na prvu godinu, nego na neku treću, ako se ne varam, jel? Da. Kako su vas uopšte primili? Kako su me primili u gimnaziju, mislite, đaci, drugovi ili formalno, ili formalno? Formalno, s obzirom na to da ste preskočili prvi i drugi razred. Pa teško su me primili. Pretpostavljam, zato i ne, preskočio sam drugi razred. U Indiji sam završio prvi i drugi razred u jednoj godini, jer tako su to su tako procenili su da u toj školi. Da može, ali ovde baš su bili skeptični da li to ipak treba da puste tako u Srbiji, ali ako puste, pa možda da puste, ali ne mora baš da ode u najbolju gimnaziju. Moja majka insistirala da to bude matematička gimnazija i insistirala je da čak to, da me stave u najbolje odelenje te gimnazije, tog razreda, što je ovako baš frapiralo Milana Raspopovića, koga danas poznajemo, on je čak jedan od autora naših udžbenika i dakle Milan je tu imao rezerve, ali se majka moja onako s njim sukobila i nije puštala dok Milan na kraju nije rekao pa dobro, ajde jedan đak još u tom odelenju neće to nikom škoditi, mada pretpostavljam da bi me verovatno
sklonili iz tog odelenja ili iz te gimnazije da su uvidjeli da to ne ide. Da nemate taj kvalitet, da. Inače, iz tog odelenja koje pominjete, polovina đaka su doktori nauka, jel da? Da, sad polovina su doktori nauka. Divno je bilo odelenje, da. I nije bilo lako, mislim, nije meni to bilo sad tako lako, nisam od onih koji će kaže... Vi niste bili najbolji đak, jel tako? Nisam bio najbolji đak. To sam negde pročitala. U tom odelenju, čak ni blizu vrha. Da. Mislim, po uspehu i po... mislim, mi smo imali tada i nosioce oktobarske nagrade u odelenju. Tako da, eto. Dobro, to je bila lepa sredina koja je verovatno razvila neku kompetitivnost koja je kasnije puno značila u vašem životu. Posle matematičke gimnazije ste se upisali na ETF, što mu nekako dođe logično. Svi iz matematičke gimnazije odu na ETF ili negde u inostranstvo. Recite mi, da li možete da nam napravite nekakvu komparaciju? Kakav je naš fakultet tada kada ste ga vi upisali bio u odnosu na svetske tehničke fakultete, a kakav je danas? Dobro, nisu svi upisivali elektrotehniku, mislim, odlazili su i na građevinu i na arhitekturu, fiziku, matematiku. Uglavnom je važilo da nemoj ni pokušavati na fiziku i matematiku ako nisi baš top, jer u stvari računalo se da je fizika i čak i teža od elektrotehnike. Ali ovako, ostatak nas je išao tako na elektrotehniku, osim ljudi koji su imali baš izrazitu želju da studiraju mašinstvo ili građevinu, bilo je takvih. Dakle, možda je pola odelenja otišlo na elektrotehniku, a druga polovina na sve ostale, čak i na ekonomiju, ako sam dobro zapamtio, i arhitekturu i primenjenu umetnost. Već. Da, bilo je svega. Naš fakultet elektrotehnički tada je bio jako dobar. Ne zato što sam ja to, mislim, to su nam govorili tada, da je to jako dobar univerzitet, da je u rangu ostalih dobrih ili fenomenalnih fakulteta elektrotehničkih širom sveta. Nismo mi to kao studenti mogli da spoznamo, ali smo to indirektno smo dolazili do takvih saznanja tek kad smo napuštali elektrotehnički univerzitet, da bismo odlazili na doktorate i tamo je bilo jasno da smo mogli da se uklopimo u bilo koju sredinu, na bilo koji univerzitet, pa i one najbolje u Americi. Što po znači, znanju koje ste sobom po znanju nosili. Koje smo sobom nosili. Mi jesmo prednjačili u teorijskom znanju, praktično znanje, sticajem okolnosti na našem fakultetu nije bilo toliko forsirano, ali nismo imali ni sredstava, jer ipak PC je postojao, ali nije ga bilo u laboratorijama, nije se na njemu intenzivno radilo i dalje se radilo na onim ogromnim računarima gde ste imali samo terminal. Dakle, nije moglo mnogo toga praktičnog da se radi na univerzitetu, to jest na fakultetu, kako to može danas. E sad, kakav je danas naš fakultet? I dalje on privlači jako dobre studente, ali nam je kliznuo sistem obrazovni, pre svega na nivou osnovne i srednje škole. I to mi kažu kolege sa raznih univerziteta i fakulteta širom Srbije, da danas uočavaju da đaci koji dolaze, koji upisuju fakultete, više nisu tako potkovani kao nekada, kao pre 40 godina, jer, pazite, to... Osnovno i srednje školsko obrazovanje se nije promenilo u poslednjih 40 godina, uglavnom se to sve završava, mislim, na istom nivou,
znanja matematike, fizike i tako dalje, i profesori mogu da procene. Dakle, opao je nivo znanja maturanata i to samim tim povlači da ne možete vi na univerzitetima, to jest fakultetima, forsirati znanje i rad kao što je to nekad bilo. To mi kažu kolege, ja to ne mogu da procenim jer ja ne radim na našem fakultetu, ali mogu još nešto da procenim. Zaista je došlo do inflacije ocena, kako u osnovnoj i srednjoj školi, tako i na fakultetima. Ta inflacija ocena, mi to vidimo svuda, mislim, sad je ono, uzrečica, pola razreda su Vukovci, je li tako? Tako da ta inflacija ocena je evidentna i u srednjoj školi i na fakultetima, a nije odraz znanja. Eto, samo toliko da kažem, i možda, ne znam da li je to dobro, loše, ocene na kraju nisu ni bitne, bitno je koliko neko zna, ali ako je odraz, ako ocena služi za to da nekom đaku ili studentu kaže sad si dovoljno naučio, dobio si desetku, onda on možda više neće da se potrudi. Tako da postoji i taj moment gde vi malo lošijom ocenom motivišete i đaka i studenta da se malo više potrudi. Tako da inflacija ocena možda i nije tako dobra upravo zbog toga. A kažete mi, uopšte način na koji se deca obrazuju, ne samo kod nas, nego generalno svuda, znači model u kome postoji nekakva prostorija, nazovemo je učionica ili kabinet, postoji neko ko je predavač, da li je on profesor ili kako god, ili šta god da, kako god ga nazivali, postoji neka grupa mladih ljudi koji slušaju nekakvo predavanje, da li je ono sa direktno ili kroz neku aplikaciju ili sa računarom ili bez računara. Da li se, i to tako traje od kako obrazovanje postoji, znači profesor, đaci. Da li se suštinski može uvesti neka inovacija koja će obezbediti drugačiji model obrazovanja? I sa druge strane, da li su današnji fakulteti spori? 4-5 godina studirati nešto, koliko se stvari promeni za tih 5 godina? Može se na nekoliko načina odgovoriti na vaše pitanje. Prvi odgovor je neće se ništa bitno promeniti. Jer da je moguće tako nešto promeniti, već bi se promenilo. Pazite, koji je to bio izum štamparije? Štamparija je izum koja je pisani materijal uspela da dostavi svakome koga to zanima. Uz neku novčanu naknadu za tu knjigu koju dobijete, koja je jako niska u odnosu na ono koliko je bilo ranije teško, mukotrpno i skupo umnožiti tekst ručno. Jel' tako? I sada u knjigama je napisano sve i svašta. Aristotel je pisao knjige pre 2000 godina. Da nam nisu potrebni nastavnici i da nisu potrebni profesori i da nije potrebna ta interakcija između onoga koji podučava i onoga koji upija znanje, ne bi se ta profesija stvorila. Dakle, profesija profesora, učitelja, nastavnika. Iskustvo naše je tako da nije dovoljno nekome samo dati knjigu, pa sada ekstrapolirajmo to, neće biti dovoljno nekome samo dati računar, neće biti dovoljno nekome samo dati tablet, neće biti dovoljno samo nekome dati i program kompjuterski i reći aj sad nauči. Jer da je to moguće, to bi se već desilo pojavom knjiga. Aristotel je podučavao Aleksandra Veliko, a mogu je samo da mu da svoje knjige. Dakle, postoji ta potreba za interakcijom, ljudskom interakcijom, taj pogled u očima, taj sjaj u očima kad vi vidite kao nastavnik da je onaj preko puta vas shvatio šta ste želeli da mu kažete i kad on to
replicira ili ne samo replicira, nego dodaje. Inovacija na ono što ste mu preneli, ono znanje što ste mu preneli. Ja mislim da to nećemo u dogledno vreme uspeti da zamenimo bilo čime drugim. Bilo čim drugim. I postojali su, evo, pre 15 godina, pa sad već možda skoro i 20 godina, bilo je u Americi pokušaja da se izmesti nastavnik. To jest da se stave na internet lekcije i da se tako, da tako svako dobije lekcije, iste one koje se dobijaju, koji dobijaju studenti Harvarda i studenti MIT-a, pa nismo imali diplomce koji su tog nivoa. Ljude sa tolikim znanjima tako, kao što tako su. Da, biti profesor, nastavnik, učitelj je prastara ili prastaro zanimanje od antičkih vremena i ostaće tu. I zaista nivo znanja mereno u nekom društvu će biti odraz toga kakav je kvalitet profesora i nastavnika u tom društvu. Dakle, to je moj odgovor na ovo vaše pitanje. Da li ćemo na neki drugi način raditi, da li ćemo na neki drugi način prenositi znanje, šta ćemo vrednovati kao bitno znanje, a šta je nebitno, to opet zavisi možda i od privrede i od afiniteta. Sve više mi u Srbiji pokušavamo da uvedemo prenos znanja koje je praktično. Tako da đak, student, odmah po završetku studija može da se udene u neku kompaniju, u proizvodnju i da bude produktivan od prvog dana. Mi to nismo bili. Mi kad smo završavali fakultete, mi zaista nismo mogli da budemo produktivni od prvog dana, jer nas niko nije podučavao procesu proizvodnje ili ekonomiji ili koliko treba voditi računa o ulazu, izlazu, bilansu i tako dalje. Već smo isključivo bili potkovani onim teorijskim znanjem i dobijali smo dovoljno praktičnog znanja da možemo rešiti tehničke ili matematičke probleme, ali ne na nivou da to možda bude, na primjer, isplativo ili upotrebljivo i tako dalje. To se danas menja i sad možemo otvoriti debatu da li je to dobro, da li ne. Jeste dobro. Industrija to želi, industrija želi takve ljude, takve gotove proizvode, u smislu gotove inženjere koji odmah mogu da krenu da sednu i da rade. Da. S druge strane, ako ne uhvatimo te mlade ljude u tom stadijumu kad su na fakultetu i ako ih tu ne naučimo osnovama, fundamentalnim naukama, mi više nemamo kada. Tu je kraj, gotovo. Dakle, možda i nije tako loše dobiti ta fundamentalna znanja, teorijska, jer nemate kad dalje da ih dobijate. Ako ih tu ne dobijete, ostaćete šturog znanja. To vam je kao kad, znate, možete postaviti pitanje da li treba u srednjoj školi toliko lektire. A svi su pokazatelji da ako u tom stadijumu đaci ne pročitaju tu lektiru, možda neće nikada. Tako da, znate, eto, to treba naći balans. Možda treba napraviti neke selekcije, pa ne nuditi svima istu vrstu obrazovanja, neke pa, dobro, školovati fundamentalno, a neke praktično. Da, ne, ali kako ćete spoznati ko su oni koji mogu da stvare ta fundamentalna znanja? Morate ih prvo staviti na taj test, izložiti tom gradivu, pa videti da li uspevaju. Dakle, morate prvo to staviti u plan i program da biste videli ko će se primiti da iskoristimo. A to su projekti koji traju. Da, to se ne rešava ni u jednoj školskoj godini, niti u nekom kratkom periodu. I traje periodu. Upravo zato što se celokupno znanje Homo sapiensa
brzo širi i ne može jedinka, pojedinac sve ukapirati. A opet ima mnogo toga što treba naučiti. Što je važno i bez čega se ne može dalje. Nakon završenog elektrotehničkog fakulteta u Beogradu, put vas je odveo u Nemačku. Kako ste stigli tamo, šta je bio cilj? Nisam ja nakon završenog fakulteta otišao u Nemačku. Ja sam nakon završene četvrte godine petogodišnjeg fakulteta otišao u Nemačku na praksu. Bile su tada te, one postoji sada, te razmene studenata, pa odete na praksu u inostranstvo i to je, eto, tako dobio sam tu praksu u Nemačkoj, koja je počinjala dosta kasno, dakle, posle ovde onog julskog ispitnog roka, ali se i završavala kasno, tako da se bila je predviđena se završite krajem novembra te godine, 91. Tako da sam ja u julu 91. otišao u Nemačku sa ciljem da se nakon te prakse krajem novembra vratim u Jugoslaviju, u Beograd, da završim fakultet. Međutim, tada je počeo rat, Nemačka je sankcije već primenila pre ostalih, avionima je bilo zabranjeno da sleću, avionima koji poleću iz Beograda je bilo zabranjeno da sleću u Nemačku i moja povratna karta je propala, nisam imao način da se vratim. A naravno sve pare sam spiskao koje sam na praksi zaradio jer nije mi padalo na pamet da će doći neka teška vremena. I onda sam se našao u jednom procepu šta raditi, vraćati se, kako se vratiti bez novca, nastaviti tamo da studiram, bila mi je potrebna još jedna godina, nije to mnogo. I tako u tim razmišljanjima vreme je prolazilo, došao je decembar i sad mogu ja da skratim tu priču, prelomilo se da ostanem tamo i da završim fakultet u Nemačkoj, mada je tu bilo dosta peripetija oko svega toga, ali tako sam ostao u Nemačkoj. Peripetija oko upisa te završne godine upisa ili završne jezika? Godine ili... I jezika, morao sam polagati nemački na Nemačkom univerzitetu, ozbiljan ispit, morao sam, ispostavilo se da nisam uspeo da za tu poslednju godinu, nisam mogao za jednu godinu, nego se odužilo na dve, zato što Nemci ne dozvoljavaju da vi završite njihov fakultet i da imate njihovu diplomu, a da samo jednu godinu studirate tamo, morate bar dve. Pa sad, bez obzira što sam ja imao dovoljno ispita položenih da završim za tu još jednu godinu, morao sam da budem tamo prisutan bar dve godine. Tako da sam nastavio sa radom, praktično sam tamo u Nemačku radio magisterijum, s obzirom da sam, eto tako, dosta dugo odužila se ta poslednja godina na dve godine. I eto, interesantno, pitali ste me o tom kvalitetu naše nastave u Beogradskog fakulteta u poređenju sada, evo, sa Nemačkim. Imali smo mi jednog profesora ko zna za elektrotehnički fakultet, seća se Caje. Caja je bio strah i trepet i jako teško je bilo položiti njegove ispite. I sad ja sam u tom jednom roku u našoj godini, nas dvojica smo imali osmice, što su bile dve najbolje ocene u roku i na godini. I sad to sad zvuči vrlo niska ocena, ali tako, to je neka... Pa kako za koga? U inostranstvu to zvuči kao niska ocena, a ovi koji znaju danas ove distance, te dve ocene, te dve osmice smo imali ja i moj kolega i drug iz razreda, Borivoje Nikolić, koji je danas profesor elektronike, baš na Berkliju, koji je možda najbolji fakultet za elektroniku na svetu,
a Caja je naravno predavao elektroniku. Dakle, ni ti najbolji koji su danas profesori elektronike kod Caje nisu mogli da dobiju više od 8. E sad, Nemac treba da mi prizna, Nemac profesor, da mi prizna ispit iz elektronike i sad on vidi moju ospicu i kaže, pa znate kako, ova osmica, to je vrlo niska ocena, elektronika je kod nas najjači predmet, vaša osmica ovde verovatno predstavlja neku šesticu. Ja ga sad gledam, kažem, Caja me iscedio ko suvu drenovinu, dobio sam jedva tu osmicu, sad na osnovu te osmice ovaj hoće da mi da šesticu. I sad da li da prihvatim, da ne prihvatim, stalo mi je da što pre završim to, da skinem to sa dnevnog reda, sve te ispite, ali neću opet šesticu, neću moći se upišem posle na doktorat sa tako niskim ocenama. I ovaj kaže, profesor, hajte vi, ako hoćete, ja ću vam dati šesticu. Priznaću vam šesticu iz Beograda, a ako hoćete više, morate da odgovarate. Rekao, dobro, dajte mi nedelju dana, samo se podsjetim i dolazim, izlazim da odgovaram. Rekao, šta ću? I krene on da me pita i da buši, nema rupa. I sad me on gleda ovako čudno i kaže, znate šta, da ste vi ovaj ispit polagali ovde, vi biste dobili desetku. Ali ja sad ne mogu da vam dam desetku, jer ovde piše osmica. Evo vama, osmica. E to vam govori koliko je bilo dobar taj fakultet ovde, da eto ta osmica Cajina je možda bi bila desetka negde drugde. To apropo onog ranijeg pitanja. Da. Lepa je priča. Kada ste završili nekako posle te osmice i posle svih tih silnih ispita koje ste morali da položite više nego što je trebalo, došlo je vreme da razmišljate o doktoratu. Gledali ste put Amerike. Nije bilo drugih dilema, nije bilo drugih opcija, niste videli sebe na nekom nemačkom univerzitetu. Ne, da sam završio tu poslednju godinu u Beogradu, u Jugoslaviji, ja bih sigurno otišao u Ameriku. Znao sam da je tamo, to je mesto gde se radi elektrotehnika, tamo je ivica te oštrice naučne što se tiče te oblasti, kao što rekao, još od Tesle na ovamo, ko hoće nešto da napravi u oblasti elektrotehnike ide za Ameriku. To vam je kao kad pitate fudbalera gde bi hteo da igra fudbal, u kojoj ligi, pa naravno će kaže engleska Premier. Liga, pa posle možda španska i tako dalje. Da li je Amerika i dalje Premier liga za elektroniku? Da. Evo, mislim za elektroniku, za IT industriju, za bilo šta što sve vezano za kompjutere, pogledajte gde je veštačka inteligencija uzela mah. Mislim, evo ga, chat, GPT, gde je to? Gde se desilo? Nije u Kini. Hvataju priključak, pogotovo Kinezi hvataju priključak, tako da ne znam da li će i dalje biti, ali danas jeste i dalje Amerika to mesto na svetu gde se elektronika... Čudne su te američke garaže. Jesu. I takav je mentalitet. Dakle, i Tesla je radi u svojoj garaži, mislim u onom svom hangaru, a i Edison, i svi ti ljudi koji su iz takvih garaža napravili velike kompanije, ali nije, mislim, Amerikanci vole da prave kompanije, vole da se bave preduzetništvom, ali morate takođe razumeti da tamo postoji i ozbiljna nauka, da postoje ljudi koji nemaju ambicije da se bave preduzetništvom, već samo isključivo naukom. Danas Nobelovci su, pa ja mislim 50% Nobelovaca su profesori nekih sa tog područja, i to ne samo oni koji su došli i studirali vani, to jest van Amerike, pa došli u Ameriku kasnije. I samih Amerikanaca koji su tamo rođeni,
i tamo završavali fakultete i doktorate i oni dobio Nobelove nagrade. Tako da, tačno je da Amerika dovodi, ili drugim rečima, kupuje mozgove. Najpametnije ali, mozgove. Ali prave i svoje. I postoji razlog zašto je to tako, da. Kako ste vi izabrali univerzitet, fakultet gde ćete ići na doktorat? Jer to bila neka široka paleta za biranje ili ste imali neka ograničenja s obzirom na to? Nisam ja tu imao puno izbora, tako da kažem. Morao sam otići na onaj univerzitet koji će mi dati stipendiju, jer u tih ranih 90-ih nisam imao sredstava da sebi platim studije. Kolika su to sredstva? Koliko to uopšte košta? Ako se ne dobije stipendija, neko želi lično da plati, koliko to košta? Hajde plus samo, minus? Dobro, sada to košta otprilike $50,000 godišnje plus troškovi života. I tako par godina. E sad, odmah da kažem, nije tako teško dobiti stipendiju u Americi. Amerika hoće da dovede mlade stručnjake i postoje te stipendije, dostupne su i naravno veliki broj ne samo naših ljudi, nego iz celog sveta, Brazila, Indije, Kine i tako dalje, dobija te stipendije. Problem je bio što je to bila 92. godina na 93. I ako se sećate ili ako ko zna, tad su bili izbori u Americi, tada je George Bush stari izgubio izbore od Billa Clintona. Izgubio ih je upravo zato što je Amerika bila u jednoj jako teškoj recesiji baš te godine, jer da nije bila ta Amerika u recesiji, ne bi George Bush izgubio te izbore. Dakle, a kad je Amerika u recesiji, stipendije presuše. Jednostavno, to je prvo nešto na čemu se zakine. I te godine je bilo jako teško dobiti stipendije, jednostavno ih nije bilo. I tu je moj izbor bio ograničen. Tako da gde god sam poslao svoju prijavu da se prijavljam, oni su rekli odlično, prihvatamo vas, dođite, samo nemamo novac za stipendiju, morate sami da platite. Tako da nigde nisam bio odbijen, a prijavio sam se na sve praktično najbolje škole ili tamo gde sam ocenio da postoje profesori sa kojima bih voleo da radim u tim oblastima u kojima rade ti profesori. Samo sam na dva univerziteta dobio stipendije, i to jednu polovičnu, jednu punu, i ovu punu sam dobio na Carnegie Mellonu. Eto, sticajem okolnosti, taj profesor Portugalac je radio ili poznavao tog profesora Nemca, kod koga sam tada takođe radio u Nemačkoj, i kod koga sam radio diplomski rad, pa sam tako zapao kod jednog Evropljanina u Americi koji je donekle i znao kakav je evropski sistem i imao je uverenje nekako da će taj iz evropskog sistema moći se snaći u Americi. Da. I u tom američkom sistemu u stvari počinje onaj deo koji bi se mogao nazvati filmskom pričom, a to je vaš izum. Taj izum je čitač magnetnih zapisa, je li tako? To je čitač koji nam omogućava da čitamo ono što piše na hard disku najjednostavnije rečeno, je li tako? Tako je. To je naravno postojalo, čitali smo diskove i pre vašeg izuma, ali u čemu je vaša inovacija? Inovacija je u tome kako čitati, ali možda da se vratimo, interesantno je da to tada, diskovi su sad, da li 53. ili 56. godine je prvi disk napravljen u IBM-u. Dakle, to je već 93. godine bila tehnologija koja je 40 godina bila stara.
Dakle, ni u čemu to, ni po čemu to nije bio poslednji krik tehnologije. A tih ranih 90-ih su počeli da se pojavljuju mobilni telefoni, oni prvi rogobatni, ali bili su mobilni. Komunikaciona industrija je počela da se da cveta, da se razvija, kompjuteri da se umrežuju. Samo koji mesec kasnije, te 93. je valjda prvi brauzer Mozaik izašao, prvi put ste mogli s jednog računara da gledate web stranicu nekog drugog. Morate shvatiti koliko je drugih izazova bilo, novih tehnologija, mnogo lepršavijih, ne znam, zanimljivijim ostalim doktorantima, modernijih. Recimo, da. Niko, retko ko je hteo da se bavi sad ovim diskovima i tim nečim što je zastarelo praktično, i sad je to još neka magnetska memorija. Dakle, delovalo je zastarelo, a problem težak, koji do tada još niko nije rešio, i mnogi doktoranti su rekli, nemoj mene da stavljaš na taj problem, zaglaviću se ovde teško, a proći će me ova revolucija u ovim novim, lepršavijim tehnologijama i ja neću da uđem u te nove tehnologije, zaglaviću se na ovoj staroj na kojoj možda neću uspeti da rešim taj prastari problem jer je težak. Ali ja sam bio do te mere zahvalan tom profesoru što me primio da sam rekao, ne vez, šta kažete, to radimo, radit ćemo to, potpuno mi je svejedno šta radim, to što radim uradit ću, a posle kad budem to uradio, ako me bude zanimalo nešto drugo i neka druga lepršavija tehnologija, sam ću se tamo prešao. Znači, cilj je bio doktorat. Cilj je bio doktorat. Da. I dakle, to je bio problem čitanja sa magnetskih memorija. Naravno, magnetske memorije su postojale, čitači su postojali, jedino se nije znalo kako optimalno čitati, a da što manje grešaka prilikom čitanja pravite. Dakle, to se može posmatrati tako kao da pišete simbole na masnom papiru ili na salveti koja, znate kako se razlije mastilo po salveti, jednu tačku udarite, ona pusti, mastilo prođe kroz one pore salvete, pa malo se razlije dalje od one tačke koju vi zaista želite napraviti. Pa napravite. Isto tako i na disku. Dakle, ako hoćete da stavite jednu tačku koja označava jedinicu, ta tačka magnetna se malo razlije, pa se susedna tačka takođe razlije i onda postaju nevidljive, postaju nevidljive za čitanje ako su pregusto pakovane. Tako je. I onda, dakle, a opet industrija želi da što gušće pakujete nule jedinice na disk, jer to da znači novac. Više stane, a vi ne naplaćujete površinu diska, već zapravo naplaćujete gigabajte koliko staje na disk. Tako da vam je stalo da što više napakujete, a ograničeni ste onim koliko možete da pročitate. A ne onim koliko možete zapišete. Možete pišete koliko hoćete sitno, ali šta vam vredi kad se razlije. I naš je tu bio izum kako pročitati uprkos tom razlivanju. I sad rešili smo taj problem i dokazali da, dakle, našli smo rešenje koje je dovoljno praktično, a dokazali da ne postoji ni jedno rešenje koje može bolje da čita. Dakle, sa manje grešaka. Što znači da je to optimalno rešenje, dali smo praktičnu metodu da se to optimalno rešenje stavi na čip ili u program. I jedino je ostalo otvoreno pitanje da li to naše praktično rešenje može biti još praktičnije. Dakle, još sa manje registara, sa manje operacija i tako dalje, ali do sada niko još nije našao da može jednostavnije da se implementira to optimalno rješenje. Čak što više, za nekoliko godina nakon toga postojalo i relevantno da li ćete to implementirati na naš način ili jednostavnije, jer znate šta se desilo. Broj registara po kvadratnom
nanometru se povećao, lakše je bilo implementirati čipove 10 godina kasnije nego tada, tih 90-ih. Tako da vreme je učinilo svoje i Vreme je učinilo svoje, ali vaš patent je ostao takav kakav je napravljen. Ostao je. I on najbolji je način za čitanje diskova. Jeste, ali evo ja ću da vam kažem. Govorili smo o Teslinim patentima. Teslin patent, recimo asinhroni motor, on ostao je takav kakav je 150 godina kasnije. Ovaj moj patent, mislim, moram biti iskren, to je nešto što je prolazno. Diskovi su prolazna tehnologija, mi više diskove ne koristimo u personalnim računarima, nema ih u telefonima, koriste se i dalje, ali samo u određenoj sferi, a to su ti hangari u kojima stoje podaci, to su banke podataka, tu se još diskovi koriste. Verovatno će odatle diskovi biti izmešteni u neko vreme, tako da to je bio patent koji je rešio jedan problem u onom trenutku kad je bio potreban. Kada je to bilo bitno. Da, patent ima svoj vek, on traje, mislim, protekcija traje 20 godina, on je i dalje prijavljen, stoji, može da se pročita, ali nema patentske zaštite nakon 20 godina. Tako da, evo, to vam je... Tih 20 godina će u vašem slučaju istići kada? Isteklo je 2018. Aha, već je isteklo, da. Jel? Tako je brzo prošlo vreme. Pa dobro, to je 20 godina. 20 godina od dobijanja patenta. Dakle, patent je prijavljen negde, ako se ne varam, 96. Proglašen je za važeći, to je prihvaćenje od patent ofisa 98. I od 98. on imao je važno, mislim, protekciju imao do 2018. Slušala sam vas jednom kada ste govorili o tom periodu kako je tekao proces dobijanja patenta. Rekli ste da ste vi imali želju da prvo objavite rad jer ste hteli da doktorirate, ali vaš cenjeni profesor je rekao da ipak prvo treba da... Što sam bio ljut na njega. Što vas je usporavao? Pa vidite, svakom doktorantu je jako bitno da objavi svoj rad, jer objavom radova vi praktično, ne samo što ste bliži doktoratu, nego ste i bliži svom budućem poslu, da li profesoru, zanimanju. Tako da doktoranti gledaju da što pre objavljuju što više, kako bi na taj način mogli na svoje rezime da stave masu radova i onda da kažu, kad se prijavljuju za profesure da postanu docenti, da kaže, evo, ja sam toliko već objavio, sad zreo sam naučnik, uzmite me za docenta. A meni je to izmaklo zato što moj profesor to nije hteo da mi dozvoli da objavim, nego je rekao, prvo ćemo da patentiramo, pa tek onda objavljujem. I naravno, nisam ja u tom trenutku mislio da je to sad, ne znam kako, možda i bitan patent. On je to video. Dakle, on je nesporno tu reagovao jako brzo i pametno, tako što je hteo to da zaštiti. I to je to iskustvo profesora. Dakle, on je godinama bio profesor i ne kaže on svakom doktorantu sad stop, sad idemo ovo. Dakle, tu je on doneo odluku, naravno. Posle sam se ja složio, dobro je to bilo patentirati i divno mi je bilo što sam odložio doktorat za godinu dana. Posle toga mi je dozvolio, mislim, u tih godinu dana mi je dozvolio da idem i pohađam neke kurseve iz ekonomije iz business school, je Carnegie Mellon imao jako dobar, i dalje je dobar. Ali sam iz ekonomije pohađao kurseve postdiplomske. A zašto kažete on mi je dozvolio? Pa morao sam da ga pitam, morao sam da tražim dozvolu. Nije njegova ideja bila da ja odem da slušam kurseve iz ekonomije. Divni su to bili kursevi, teorija cena, makroekonomija, mikroekonomija, nešto što jednostavno inženjer nije mogao
nigde sa tim da se susretne u Jugoslaviji, studirajući elektrotehniku, pa ni u Nemačkoj. Pa generalno inženjer, to nije na njegovom putu, to nije na danas, njegovoj trasi. Pa nije, ali u Americi je to moguće. U Americi možete da studirate paralelno. Dovoljno je da se upišete na univerzitet, a pošto su univerziteti vertikalno integrisani, kao student univerziteta, vi možete pohađati kurseve na bilo kom fakultetu tog univerziteta, a da ne morate se posebno upisivati na taj neki drugi fakultet. Dakle, ja lepo, sam... Da. Pa dobro, dobro, možemo i o tome pričati. Ne da je to lepo, to je neophodno i to tako funkcioniše svuda na svetu, osim u zemljama bivše Jugoslavije. Dakle, to je to nasleđe samoupravljanja, gde na našim univerzitetima, to jest u našim univerzitetima, su fakulteti potpuno nezavisni. I sad vi ne možete kao student Beogradskog univerziteta da slušate nastavu, ako ste upisali elektrotehniku, ne možete da slušate nastavu na pravnom fakultetu i da polažete ispit. Jednostavno, nije moguće. U Americi je to moguće. Vi u Americi možete sa upisanim PMF-om da odete i polažete ispit iz književnosti, ako to želite. I onda postoje tako studenti koji paralelno rade i književnost i PMF ili paralelno rade biologiju i elektrotehniku, što je jako, jako dobro, jer se na taj način stvaraju interdisciplinarni stručnjaci. To ovde ustrojstvom našeg univerziteta i našeg fakulteta nije moguće. I to je propust. Mi to ovde ne radimo pametno i da nam bude jasno koliko to nije pametno što se radi ovde, tako su, evo primer radi, tako su ustrojeni univerziteti u Americi, ali su tako ustrojeni i u Kini. Dakle, vi imate lepezu univerziteta od onih najkapitalističkih do onih najkomunističkih, koji su jednako ustrojeni i svi su vertikalno organizovani, gde su svi pod istom kapom, a kod nas to nije tako. Da, nadam se da će ovo čuti neko ko o tome odlučuje i ko je vlastan da čuju oni, takve reforme su jako teške. Onda, mi ovde reforme stalno imamo, u obrazovanju su reforme svake druge, treće godine. Da, tačno, to je boljka našeg sistema, ali ovakva reforma, ta vertikalna struktura univerziteta, ona je, po mom mišljenju, neophodna, univerziteti, koliko god slobode imali profesori, ipak je univerzitet vojnički organizovan. Zna se ko je predsednik, zna se ko su prorektori, zna se ko su dekani, ali dekan odgovara naviše. Znači, vojnička je struktura, zato su i uspešni. Mi imamo razuđen sistem fakulteta, gde je svaki fakultet nezavisan, i onda biće tu otpora. Neće fakulteti želeti da se reše svoje nezavisnosti i da svoju nezavisnost predaju nekom višem organu iznad sebe. Jednostavno, to kad je jednom tako postavljeno, teško je vratiti. Zanimljiva priča. Znači, vi ste, da se vratimo na ovu priču o vašem patentu, vi ste nakon dobijanja patenta, procesa koji je trajio, rekao ste, 2 godine, jel? E, to je filmski bilo. Jel to tamo skupo? Kažite nam, kako to tamo teče? Šta se strašno šta je tu bitno? Jel su mogli da vas odbiju? Jer ste mogli 2 puta da konkurišete za patent sa istim izumom? Ne možete 2 puta ne, sa istim izumom. Nemate pravo na grešku. Pa dobro, imate pravo na prepisku sa patent ofisom da tog činovnika, koji je u stvari nekakav inženjer, ubedite da to što ste vi izumeli da je inovacija, na to imate pravo, ali ako vas nakon sve te prepiske odbije patent ofis, vi ne možete taj patent ponovo poslati na to jest taj izum ponovo poslati na patentiranje.
Ali samo patentiranje nije toliko bilo dramatično koliko ono što je usledilo nakon toga. Dakle, ispoznaja da je to neko koristio. Moj odnos prema tom patentu se promenio od trenutka kad smo patentirali do samog dobijanja patenta. Tu sam ja onda shvatio da je moj profesor bio u pravu, da je to zaista trebalo i patentirati i dobiti taj patent, jer sam uvideo da je praktično i da rešava problem ne samo na teorijskom nivou, koji možda meni do tog trenutka bio bitniji, jer me to... Kao naučnom radniku, da. Da, ali i na praktičnom nivou, jer to sad zaista je značilo da će ući u proizvode. Ali onda je usledilo je zataškavanje od strane industrije. U jednom trenutku određene kompanije u toj industriji su došle do tog izuma, saznale, počele da ga koriste u svojim aparaturama, videli su da radi besprekorno i krenule su da koriste i onda sad tu počinje čitava zavera, praktično. Zavera da se to zataška. Da se zataška korišćenje. Zašto da se zataška? Pa zato da se ne bi univerzitetu platila odšteta za korišćenje patenta. E sad, interesantno je da, recimo, da je ta kompanija Marvel pokušala u tom trenutku da otkupi od univerziteta taj patent, dobili bi ga možda za vrlo nisku cenu, možda par miliona dolara, što je kudi kamo manje od onoga što je usledilo, a to je presuda za milijardu dolara. Dakle, jednostavno u toj nekoj, pa da kažem, igri oko patenata i oko prava i želje kompanije da sebi obezbedi profit i da ne plati univerzitetu, došlo je do preigravanja. Preigrali su se i jednostavno je nešto što su mogli možda da dobiju za vrlo mali, za malu svotu ili relativno malu svotu, su kasnije morali više struko da plate. Da podsjetimo naše gledaoce. Profesor priča o sporu koji je nastao sa kompanijom Marvel Technology, koja je koristila izum profesora Kavčića, naravno bespravno i bez ikakvih nadoknada, prosto su zloupotrebili, da kažem, to. Dobro, ali je interesantno kako ste vi uopšte saznali da se u njihovim čipovima nalazi vaš patent. Pre svega došlo je do namernog zataškavanja. Dakle, postojala je politika kompanije da se zataška bilo kakva veza sa tim proizvodom koji oni imaju u kompaniji i mojih radova i naučnih radova i patenta. Dakle, postoji sad trag e-maila, to jest e-mailova ili mailova, kako se ovde kaže, u kojem se vidi da su inženjeri te kompanije aktivno učestvovali u tome da se to zataška. Sad sam vaše pitanje zaboravio. Kako ste uopšte saznali da se koriste vaši patenti? Sasvim slučajno. Pre svega, postojala su glasine da se koristi. Neki inženjeri u industriji su mi to govorili onako kad se vidimo na konferencijama, kaže, uzgred, tamo se koristi tvoj patent, ali zbog te kampanje zataškavanja ništa nije moglo da se pronađe, da se vidi, da, jel tako, ako neko želi nešto da sakrije. I realno nije jednostavno znati šta se nalazi u nečijem čipu. U čipu. Ne možete da uđete, ne može niko. Mislim, možete da ga presečete, ali time ste upropastili čip, niti će više raditi, niti možete mikroskopom da uđete da vidite kako on radi. Dakle, čip se ne može, ni jedan čip se ne može otvoriti, unutra se pogledati kako on radi, ako vam onaj ko je napravio čip ne da šemu čipa. Jer jednostavno nemoguće. To je sad neka masa
silicijuma, presečete, sve to izgleda isto, silicijum, dakle, to ne može se ni mikroskopom dešifrovati, ne znam koliko tanko morate da sečete slojeve, pa ne, prosto je nemoguće. Prosto nemoguće, da. I sada, iako su postojale te glasine, niko nije bio spreman da da pisanu izjavu šta se tu dešava. Zato što ovi iz Marvela neće to dati pisanu izjavu. Jer znaju da su prekršili. Jer znaju da su prekršili. A opet, ovi kupci od Marvela, i oni ne smeju da daju izjavu, jer su, imaju takozvani ugovor o non-disclosure, kako se ne odavanju tajni. I šta se desilo? Zapravo, u jednom trenutku, ja mislim da je to bila 2008. godina, dakle već 10 godina nakon samog dobijanja patenta. Dobijanja patenta. Ja sam bio zamoljen od urednika jednog stručnog časopisa da napišem tekst, ali tekst koji nije na visokom nivou, nego prizeman tekst o tome kako funkcionišu čitači s memorija. I da dam presek kako je bila evolucija čitača i šta se danas radi. I to je bio kao nekakav tutorial, kao nekakav tekst koji bi podučio mlade inženjere koji možda baš i nemaju dovoljno znanja u toj oblasti da mogu da razumeju baš one najsloženije naučne radove. I sad rekao, hajde, kad već to treba da uradim, da vidim šta se u ovom trenutku, šta postoji, šta je poslednji krik tehnike i naravno znao sam da to ne mogu samo da čitam u naučnim časopisima, već moram da pročešljam malo i patente, da vidim šta se do tog trenutka sve patentiralo, pa da vidim, da mogu da napravim taj presek. I nađem, i naravno uzmem sve patente raznih kompanija, vidim, gledam, i nađem na jedan Marvelov patent. I krenem da čitam i dobro shvatim šta se tu radi, ali u jednom trenutku shvatim da taj Marvelov patent malo liči na vaš. Liči na moj. Ne samo da liči na moj, nego da bi uopšte funkcionisao taj Marvelov patent, oni neminovno moraju koristiti delove iz mog patenta. Jednostavno, drugačije ne mogu da naprave svoj. I to je bilo onda jasno. Onda sam nazvao jednog prijatelja, koji znam da radio je tada za mušteriju, Marvelovu mušteriju, i pitao sam ga, pa dobro, oni to koriste? On nije smio ništa da kaže. Ja sam rekao, i pitao sam ga, pa dobro, kako ću ja znati? Kaže, pa, čitaj njihove patente. I upravo mi je rekao da to što sam pročitao u patentu, zapravo sve piše. Stoji u Marvelovim čipovima. I sada, to je već onako, to već miriše na dokaz, ali nije dovoljan dokaz. Da biste zaista dobili dokaz, mora sud da naredi ili neko da naredi Marvelovim inženjerima da vam otvore šemu svog čipa. E sad, naravno, to nismo u tom trenutku imali i nismo mogli to da tražimo, ali univerzitet je tek nakon tog mog čitanja Marvelovog patenta uopšte odlučio, tek u tom trenutku, dakle, prošlo je već skoro 6 godina od prvih glasina, tek u tom trenutku je univerzitet odlučio da se obrati jednoj advokatskoj kući koja ima iskustva sa takvim patentima i da uradi procenu da li uopšte treba ići u tužbu, jer tužbe su jako skupe, mogu da koštaju i do, pazite sada, do 20 miliona dolara. Samo jedna tužba, jedan proces toliko može da košta, čak i više. Dakle, može i više. I sad, da li ući u nešto što može da košta 20 miliona dolara, ako se ne zna koliko to može da... I sukobiti se sa kompanijom kakva je Marvel. Sukobiti se s kompanijom koja je...
mnogo veća od univerziteta, mnogo dubljeg džepa i koja će se boriti do poslednjeg daha, do poslednjeg zvižduka sudije. I sad, i dobro, tu je već ušao univerzitet, je sama ta studija, samo ta studija u kojoj je ta advokatska kuća napravila analizu da li uopšte se upuštati, sama studija je koštala pola miliona dolara. Dakle, onako, znate, da vam neko uradi nešto, ali ništa posebno, dakle, da nemate nikakav proizvod, ništa, nikakav program, nikakav softver, samo da dođe i da kaže, e, ovo, da ili ne? Dakle, odgovor je binar bio. Da, treba ući u tužbu ili ne? To je koštalo samo pola miliona. Pa sad... Advokatska kancelarija o kojoj profesor govori je advokatska kancelarija oca Billa Gatesa. Verujem da to nije slučajno izabrano, verujem da su oni bili u tehnologiji više nego drugi advokati i da je to bio razlog zašto ste njih izabrali. Ali recite mi ovo, da Marvel nije objavio svoj rad i patentirao svoj patent, to jest vaš patent kao svoj, vi možda nikada ne biste saznali za... Upravo tako. Ali... Da, a šta je njih motivisalo da uopšte objave nešto za što su znali da nije njihovo i da će možda imati problem? Njihova strategija je bila, to smo kasnije saznali kroz svedočenja svedoka, njihova strategija je bila da mi znamo da postoji patent na Carnegie Mellonu, da su izumitelji Kavčić i Moura, znamo da postoji taj patent, mi ne želimo da platimo univerzitetu, to je da otkupimo patent od univerziteta, hajde da probamo da raskinemo, da na izgled raskinemo svu vezu sa tim izumom, sa Carnegie Mellona, i da prodamo svoj patent kao legitimno nov izum. I da onda pod svojim patentom pravimo čipove i u nadi da će to da prođe. I ne samo u nadi da će da prođe, oni su zapravo složili i priču, kako bi, već su unapre imali složenu priču, kako bi oni to branili sutradan, eventualno na sudu, i upravo su tako i branili svoje postupke na sudu. Naravno, nije prošlo, jer s druge strane smo bili mi koji znamo isto kako to funkcioniše, pa smo mogli tu ataku odbranu Marvela da osujetimo. Ali, retko se dešava da izumitelj danas, izumitelj nekog patenta danas i dalje ima vezu sa kompanijom ili univerzitetom, to je sa nosiocem, sa vlasnikom patenta. Dakle, ja nisam vlasnik patenta, ja sam samo izumitelj, a univerzitet je vlasnik. Vlasnik, patenta. Da. Obično se danas sam izumitelj, recimo ako napravi neki patent za kompaniju, sad ću da kažem proizvoljno, za kompaniju Sony, nakon 5-6 godina on napusti Sony pa ode u Mitsubishi, pa nakon Mitsubishi-a, ne znam, ode u Apple i tako promeni par radnih mesta. Tako da vi tog izumitelja više koji sad radi u trećoj, četvrtoj kompaniji ne možete privoliti da bude svedok za matičnu kompaniju Sony. Tako da, jako je teško danas izumitelja dobiti koji će da svedoči u korist svog poslodavca tadašnjeg kad je pravio patent, a u ovom našem slučaju ja sam bio voljan da svedočim, što možda ne bi bio slučaj da sam ja otišao da radim u industriju, da sam ja otišao da radim ne na univerzitet, ne na Harvard, a potom na Havaje, na univerzitet na Havajima, nego zamislite da sam ja otišao da radim za nekog Marvelovog mušteriju. Da. Taj mušterija mi ne bi dozvolio da svedočim protiv Marvela, jer bih tako narušio lanac dostavljača, jel tako? To mi ne bi dozvolila kompanija. Tako da bilo je tu nekih okolnosti koje su se tako složile da je to moglo i da ide na sud, ali svejedno, mislim, sama parnica je film za sebe. Mislim, koliko je trajala? Trajala je mesec dana.
punih mesec dana. Dobro, to je sam proces, da kažem, suđenja. Dobro, pripreme za parnicu toga. 2 godine. Sam proces suđenja mesec dana. Apelacioni proces je trajao 2 godine, 2 ili 3 godine, sad skoro 3 godine. U tom procesu smo mi mislili da smo, zbog raznih tehnikalija, znate, raznih procedura, poštovanja zakona, rokova i tako dalje, par puta smo mislili da ćemo da izgubimo, par puta smo mislili da ćemo sigurno dobiti, a onda se oni pojave sa novim, mislim, i oni su imali fenomenalne advokate, kao na filmu, to je ta, to kao da se vozite toboganom i stalno gore-dole. U jednom trenutku, čak u apelacionom procesu, pazite, dobili smo prvostepeno proces. U apelacionom procesu patent office poništi naš patent. Da. I sad, Li je to bio zahtev? To je bio zahtev Marvela, je li tako? Ne čak Marvela, nego su našli način kako da to... Nije Marvel imao pravo da to zahteva od patent office-a, jer ne sme stranka koja je uključena u proces bilo šta da zahteva, nego su verovatno našli treće lice i to treće lice je poslalo zahtev i patent office to, bez našeg znanja, to poništi na osnovu spisa koje je poslalo treće lice. I samo nas jednog dana obavesti vaš patent je nevažeći. Osporen. Mi ovamo dobili tužbu, naš patent nevažeći, znači tužbu što smo dobili ništa, nikom ništa. Ne može sad da se naplati nešto što je što ne proglašeno nevažeći. Što ne postoji praktično, da. I to se desilo, ja se sećam toga, ja sad ne znam koja godina je bila, možda mogu da premotam film unazad, ali bio sam u Srbiji, na leto je bilo godišnji odmor, zovu me iz Amerike, kaže, dolazi odmah. Odmah dolazi nazad u Ameriku, kako znaš i umeš, patent je poništen. Hladan tuš. Hladan tuš, znate, nekom kaže, i šta sad? I ovi kažu advokati, pa ništa, vraćaj se ovde, sad ćemo da ga vratimo. I napravimo strategiju kako da vratimo i da, eto vidite, i onda smo napravili prezentaciju za patent office i neverovatno. Znači, neverovatno, gore, zaista dole, do... neverovatno. Bukvalno, ali bukvalno ko da igrate fudbalsku utakmicu protiv Nemačke. Dakle, dok vam sudija ne svira ono poslednji zvižduk, vi ne znate na čemu ste. Mislim, ovi mogu gol da daju, ma, ne u zadnjem sekundu, u zadnjoj stotini sekunde. Da, da, rekla sam već filmska priča i ovo je apsolutno filmska priča, ne bih se iznenadila da neko i napravi film po ovom čitavom slučaju, a recite mi, taj proces se završio nagodbom, u pitanju je bila milionska odšteta. Pa toboga se tu nije završio, nije nagodba tek tako došla. Otišlo je to na apelaciju i sad apelacioni sud američki u Vašingtonu vrati ceo proces na početak. Početak, naravno. I naravno, to može, to apelacion sud skoro redovno radi, vrati proces na početak, ali u toj svoj, i naravno mora to da obrazloži. I u tom obrazloženju je apelacioni sud rekao, vraćamo na početak, ali u novom procesu mora sada da se poštuje. To, i napiše pravila po kome mora da se vodi novi proces. I iz tih pravila koje je napisao apelacioni sud je zapravo bilo jasno da će u novom procesu Marvel ponovo da izgubi i ne da će da izgubi tu odštetu od 1 milijardu i sad sam zaboravio 200 miliona, nego da će izgubi mnogo više. I u tom trenutku je Marvel bio spreman za nagodbu, jer da je otišlo na ponovni proces, lošije bi prošao. A recite mi, sve vreme dok je proces trajao, oni su koristili patent, pravili, prodavali sve. Naravno. Pazite, ne može kompanija tek tako da se odrekne svoje proizvodne linije. Mislim, vi da biste izvukli čip iz proizvodnje, to su ogromni gubici
koji su takvog karaktera da to može da ugrozi postojanje čitave kompanije. A i treba da imate drugi spreman da stavite umesto treba to da imate drugi spreman da stavite. Treba da ubedite mušteriju da će to sve da biti će isto. Taj novi raditi isto jer mušterija taj čip mora da ugradi u svoj disk, a mušterija ne želi prekid lanca snabdevanja nečim novim što ne znaju kako će da radi. I u tom trenutku mušterija će radije da uzme čip od nekog drugog, čak i ako je malo gori od Marvelovog, nego da se kocka da s Marvelom ide sa nekim čipom čije se performanse ne znaju unapred. Tako da jako je skupo, a ne samo što je skupo, nego proizvodni ciklus u diskovima traje 6 meseci. Dakle, svakih 6 meseci morate novi čip izbacivati, a ako prekinete, i znate kako to radi, svaka kompanija ima 3 nezavisna tima, znači Marvel ima 3 nezavisna tima, jedan radi i rade po godinu i po dana, i ovi što prvi urade godinu i po dana, njihov čip se koristi ne znam, u januar. Ona druga ekipa radi godinu i po dana, ali sa zakašnjenjem od 6 meseci i njihov čip se onda koristi od 1. jula. Jula, da. I tako imaju tri ekipe koji se preklapaju. I sad vi ako prekinete taj čip, vi ste prekinuli lanac proizvodnje u 3 proizvodna ciklusa. Prekinuti lanac proizvodnje u 3 proizvodna ciklusa. Su milijarde na kraju. To znači propast kompanije. Da, da, baš tako. U svakom slučaju su neki novci u pitanju. Tako da je pametnije nagoditi se nego prekinuti. A recite mi ovo, znači oni su se nagodili zato što su shvatili da će izgubiti spor. Ta nagodba je, šta je ta nagodba značila u konačnom daljem njihovom korišćenju patenta? Da li su oni dalje nastavili da koriste patent, sada legalno? Nagodbom je Marvelu dozvoljeno da dalje koristi patent. I lepo su platili za to što je trebalo i onda... Tako je. Opazite, onda... nagodba se desila 2017. Patent je prestao da važi 2018. Dakle, ta nagodba je rešila sve... Da ste saznanje za neovlašćeno korišćenje vaših patenata dobili u periodu kada je istekla zaštita, znači iza 2018. godine, da li biste onda po zakonu imali pravo na neku retroaktivnu tužbu? Da, postoji, sad, uvek imate pravo na retroaktivnu, ne za svih 20 godina unazad, već samo za 6 godina unazad. Dakle, postoji to neko zastarevanje 6 godina unazad, ne možete sad se setiti. Postoje mnogo tih zakona koji kažu upravo zato da se ne bi desilo to, da ja sad napravim neki patent i onda pustim da ga neko tako koristi, a ja znam da ga koristi i pustim ga da ga koristi 20 godina i onda na kraju 20 godina da. Ga sačekam i kaže, e sad... Plati za 20 godina unazad. Razum. Dakle, izumitelj ne sme to da radi, ne sme da kako da kažem, pusti zamku. Da kalkuliše. Namerno i da kalkuliše. Da, nego onog trenutka kad ima saznanje, dakle, kad ima, ne mora da bude dokaz, ali dovoljno... Sumnja, ali ne sme da, sumnja koja će da pokrene... Ne, ni sumnja, ne možete na osnovu sumnje, ne možete na osnovu glasina, ali morate imati nešto između sumnje i čvrstog dokaza. Dakle, nekakvu izjavu nečiju pisanu ili nekakvu... Nešto što biste mogli pred sud da odnesete kao... Validnu informaciju. Da, tako. Hvala. Hvala vama. Ovaj proces sa Marvelom nije jedini proces koji vi vodite u Americi. Čini mi se da, da imate postoji, još jedan... Postoji još jedna kompanija i taj je proces pokrenut 2018. Baš u vreme kada je isticao. Baš na istek i to samo za 6 godina unazad od 2018. I on je još u toku. Dakle, u toku. Ne znamo ni kad će da se završi.
vidite, ta druga kompanija, to jest njihovi advokati, imaju danas tu prednost da mogu da izučavaju sve greške koje je Marvel napravio u svojoj odbrani, i naravno ne prave iste greške, tako da taj proces mnogo duže traje. Ali vi imate iskustvo iz prvog procesa koje verovatno nešto znači. Jeste, ali mi ne možemo, ne možete vi svoju priču da menjate. Dakle, ona priča ono što ste rekli tada na sudu, branioc može da menja svoju priču, ali mi kao vlasnici, to jest ja nisam vlasnik, ali izumitelji i vlasnici patente ne mogu danas ovu drugu kompaniju da tuže po nekom trećem osnovu i da izmišljaju nove teorije. Tako da sad su naše ruke mnogo više vezane nego što su bile s Marvelom, tako da evo već 5 godina taj proces, a još nije došao do parnice. Još nije došao trenutak da se nađemo pred sudijom oči u oči. Da, ovo je onaj period kada se po američkim zakonima priprema suđenje, a onda kad se uđe da, u sudnicu... Da, po američkim zakonima, tako je. Po onda je to kao na filmu. Kad se uđe u sudnicu, nema izlaska. I sad ja imam ovde neke procese u Srbiji i jako mi je čudno. Ovde vi uđete u sudnicu i vama ročište traje sat vremena i onda sudija kaže nakon tih sat vremena, je sad isteklo nam je sat vremena, sad dođite za 2 meseca ponovo.